Ovako projektovan budžet veći je za 729 miliona od nedavno usvojenog rebalansa za tekuću godinu. Uvećanje se zasniva na uspešnom rastu i razvoju kragujevačke privrede, koja uprkos svim krizama beleži pozitivne trendove, ali i efikasnijem radu gradskih uprava. Vlast je ostala pri stavu da je proračun razvojni, ali i socijalno odgovoran. Unapređenje saobraćajne infrastrukture na seoskom i prigradskom području jedan je od prioriteta za narednu godinu. Da je akcenat zaista stavljen govori i činjenica da će samo za unapređenje saobraćajne infrastrukture naredne godine biti opredeljeno 500 miliona dinara, što je za 200 miliona više nego što je to bio slučaj tekuće 2022. godine. Očekuje se nastavak uređenja centralnog gradskog jezgra u narednoj godini. Ovde računam i predstavljam dva projekta, oba započeta i u toku. Jedan je završetak naredne godine rekonstrukcije trga Vojvode Radomira Putnika, za što je budžetom opredeljeno 350 miliona dinara, i dalji rad na sanaciji fasada, odnosno rekonstrukciji fasada u gradskom jezgru, za što je opredeljeno 100 miliona dinara u narednoj godini. Deo sredstava u novom budžetu namenjen je za kulturu, ali i za subvencije građanima i podršku selima i seoskim domaćinstvima. U budžetu ima novca i za rekonstrukciju školskih, ali i izgradnju novih predškolskih ustanova. U ovom budžetu se nalazi 60 miliona dinara opredeljeni za izgradnju potpuno novog objekta, potpuno novog obdaništa, koje će biti u sklopu jedne od dve gradske predškolske ustanove, ali su opredeljena sredstva i za sanaciju i rekonstrukciju mnogih drugih predškolskih objekata, kao i škola na teritoriji našeg grada. Opozicija smatra da je budžet transparentan, ali da nije razvojni. Kritika vlasti usmerena je na to da su investicije loše planirane. Sad su planirane na 1.325 milijardi. Totalni pad od 21. Znači, ja to prvo pričam. Znači, investicije su ispod 5%. S tim, fasade nisu investicije, jeste Bresnički most na Bresničkom potoku, jeste trg Radomira Putnika, jeste, ali pričamo ljudski, tako jeste. Novac koji smo opredelili za trg Radomira Putnika, trebamo da iskoristimo to što država investira u IT, u Kragujevcu sledeće godine 1,3 milijardu data centar, sledeće dve još 2 milijarde, nama nedostaje radne snage iz oblasti IT-a, to je napravila projekcija na republičkom nivou. Gradonačelnik kaže da je budžet usklađen sa potrebama građana Kragujevca. Mi imamo budžet kakav imamo, koji je uokviren i određen nekim realnim situacijama na terenu, pre svega našim obavezama koje imamo kao grad, kojih moramo da se oslobađamo naredne 4 godine, ali i pored toga mnogim drugim realnim okolnostima u svetu koje nas pogađaju, i u okviru takvog budžeta mislim da Kragujevac zaista odlično grabi punom snagom napred. Hvala Bogu, nismo u situaciji da potpuno zategnemo kaiš, da ne možemo ništa da radimo, a takvih perioda je u prošlosti bilo, nego upravo mi možemo sve vreme da funkcionišemo u gradu Kragujevcu, da gradimo nove puteve, da otvaramo nove trgove. Odbornici su još raspravljali o planovima poslovanja javnih i gradskih preduzeća, privrednih društava i ustanova kulture, komunalnim i taksama za zauzeće javnih površina. Na sednici je konstatovan prestanak mandata odbornika Gorana Kovačevića, koji je nedavno preminuo posle duge i teške bolesti.